O njemu se svakodnevno priča, ali i piše. Klipovi sa njegovim imenom nalaze se u samom vrhu trending liste. Njegove ljubavne romance u Beloj kući ne završavaju se tako slavno. Zato ćemo danas o njemu pričati iz nekog drugog ugla. Cilj ove emisije nije vređenje nikoga, već isključivo humor i zabava. Zato danas pričamo o Filipini Caru. Filip Car često svojim ljubavnim romansama šokira javnost. Koliko je partnerki promenio da je na mestu žena, verovatno bi dobio epitet dame niskog morala. A šta o tome misle moji današnji sagovornici? Da je žensko, on bi sad bio najveća, da kažemo, žena lakog morala. Da je Filip žensko. Pa on negde, kada pričamo o ženama, zastupa skroz neku drugu stranu, a nešto treće ga privlači. On misli možda u sebi da je on sad ispod tu neki baja. Ja nemam ništa, ja odmah da kažem, protiv Filipa, ni protiv Dalile, ni Cara. Ja sam u stvarno u korektnim odnosima sve sa njima. Dok sam bio u Beloj kući, čak i sa Filipom nemam ništa, nijedno da kažemo konflikt. Filip, i on je nepredvidiv kao Maja, isto lud na svoju stranu, ne znam, ali mislim da on nije stalan partner i da apsolutno emocije mogu da mu se promene i preokrenu za dan preko noći, što apsolutno ne može da garantuje da ne bi bio laka žena. E sad, da Filip Car nije Filip Car, već Filipina Car, koji od aktuelnih zadrugara bi mu zapao za oko? Pa kako mu je narav i šta smo videli, možda na nekog oženjenog muškarca. Stefan. Pa da je Filip žensko, pošto je sličan Maja, očigledno 100% bi bio sa Janjušem, 100% bi bio sa Osmakčićem i Mensur, 100%. Pa zato što se nekako svi zalepe za njega na prvu. Ok, sad je malo drugačija sezona od prethodnih, pa Stefan ima taj gard i prosto poštovanje prema svima, da tu bude kao prijatelj, kao osoba od podrške, neko koji iskusa na celoj toj igri, ali ne kao emotivni partner, ali sigurno bi mu bio zanimljiv kao i ostalim damama. Bilo kako bilo, mi smo se samo šalili, a nadamo se da ste se vi dobro zabavili. Ponovo kažem, cilj ove emisije nije vređenje nikoga, već isključivo humor i zabava.